čisto da pitam Aleksandra. Ajde. Po nekoliko tema. Evo, napomenuli ste i sami da je Isus jasno, precizno govorio više puta ljudima da on ide u Jerusalim, da umre, da će biti razapnut, mučen, ubijen i da će vaskrsnuti. Znači, apsolutno su svi to znali. Znači, Isus je znao za to. Sad zamislite da vi znate da ćete umreti i posle dan i po vaskrsnuti i sesti s desne strane Bogu na slavu i da će vam se dati sva vlast da sudite ljudima i da ćete ići da utešite vaše najmilije, da im se javite, kažete, pa tu sam, živ sam, evo, idem kod Boga, čekam vas i onda pripremam stanove, da vam neko ponudi, da vam kaže, evo, idi da se žrtvuješ ti, vi biste za svoje dete to uradili, a kamoli za sve ljude svih vremena koji su živeli. Znam da neko kaže, gospodine Aleksandre, evo ja dajem vam jednu ponudu, da odete, da se žrtvujete, da vas muče i razapnu, ali ćete spasiti vašu decu, vaše najmilije, vaše unučiće i spasit ćete sve ljude koji su ikad živeli i posle samo dan i po ćete biti mrtvi, oživećete, javit ćete se vašim najmilijima da ne tuguju, znači čak neće im tugovati za vama, večerat ćete s njima, otići ćete direktno kod Boga, sesti s desne strane Bogu na tron i pripremat ćeš stanove za svoje najmilije da ih ugostiš u Carstvu nebeskom. Pa da li bi to i normalan čovjek mogao da odbije? Kakva je to žrtva? Znači on sa znanjem, sa spoznajom da je već spašen, da već ide kod Boga, ide da se žrtvuje. Pa tu nema žrtve. Žrtva iziskuje večni gubitak. Iskrena žrtva je kada ja hoću zaštititi svoju porodicu i ne znam da li ću biti vaskrsnut, mislim, mogu da verujem, to zato što je vera. Ja verujem da će Bog, da ću naći dobro kod Boga, šta god bude. Ali ja idem i žrtvom, polažem svoj život iz čiste vere i ljubavi i to je prava žrtva. Za mene veća žrtva čoveka običnog koji ide koji pogine zato što je branio porodicu, domovinu, veru svoju, bez ikakvih garancija, bez ikakvog saznanja i sigurnosti. A Isus traži da ga takva žrtva mimoiđe. Samo sekunda, znači već je mnogo žrtva takva, znači i sad šta imamo, kakva je tu kontradikcija? Znači Isus zna da će sve to da se desi, da on tu faktički se ništa ne dešava, ništa ne gubi, mislim, tu nema žrtve, u suštini ne postoji žrtva, mora da tome da razmislite, Aleksandre. Ne postoji, Bog ništa nije žrtvovo. Nema kompenzacije za sve grehe svih ljudi sveta. Jer Bog ništa nije izgubio, on ima svog sina, sin ima svog oca, sve su ovce na broju, svi su lepi, srećni. Znači to je bila jedna predstava od dan i po, u kojoj Bogu se ništa nije oduzeto, ni 1%. Za Boga to nije ništa. On može sad 100 puta da pošalje Isusa da umre i da ga oživi. 100 puta, može svaki dan da šalje Isusa da ga razapnu da ga oživi, da ga razapnu da ga oživi. I šta sad? Znači Bog ništa ne gubi tim. Znači tu nema kompenzacije za greh. Znači za mene je mnogo veća žrtva. Ja sam da završim ukratko, znači još par minuta. Za mene je mnogo veća žrtva koju sam naveo. Evo imamo, pazi, samo još da završim. Znači Isus zna, već je rekao svima šta će se desi, dolazi čas. I šta on radi? On pada na lice, znači moli se Bogu da ga ne dođe, da ga ne stigne smrtni čas. Znači on se direktno moli Bogu da svi ljudi sveta koji su ikad živeli završe večno paklu. Pa kako se ti možeš moliti? Kaže, opis u Luki, kaže, kapljali su mu suze, greške znoja, sav u suzama, bio prestravljen. On se moli Bogu, molim te Bože, nemoj da umrem, da svi pomenu da pakao. Pa je to normalno? Jer se može neko normalan tako moliti Bogu da ima znanje, ako je već Bog ili ako je već božanstven, da ima znanje o budućnosti, već je to tvrdio. Znači, zašto je moguće da on tako nešto kaže? Nikad ne bi to rekao. Takođe, za mene, evo Sokrat je popio otrov, znači on je popio lično otrov u Senatu zato što nije hteo da odustane od svojih ideja. Sve što je uz otrov i popio i umro, bez ikakve traume, bez ikakve panike, bez ikakvog da moli, da plače, da se ponižava. Znači prava žrtva, iskrena žrtva je hrabra, stamena žrtva. Pogledajte bilo koji primjer u istoriji čovečanstva. Kada su ljudi žrtvovali, heroji, da vidite da li su oni plakali, kunjili, molili ili šta su radili, su se tresli. Ne, oni su išli sigurno, znali su svoj put, iako nisu imali garanciju. Isus je imao garanciju. I to nije nikakva žrtva, je jackpot. Meni sutra dođe neko kaže, Arise, Marulaki se, brate, idi žrtvuj se, ustaćeš, ideš kod Boga, spasaš sve ljude. Pa samo mi kaže neko, žrtvuj se za svoje dete. Ne treba ništa drugo, nikakva garancija. Ja bi prvi otišao, išao ovako, stava bi radite mi šta hoćete, ne bi suzu pustio. Pa suzu ne bi pustio, ja govorim iskreno iz duše kao vernik u Boga jedinog ko nas je sve stvorio. A kakva je ovo drama? Kakva je ovo drama oko tog raspeća? Kakva je to drama? Zašto je to potrebno? Jer vi mislite da Bogu treba ljudska žrtva da nekom oprostio. Bog u Bibliji kao u Starom Zavetu kaže da su mu gad ljudske žrtve.
oni koji prenose i pale decu svoju bogovima, to su radili pagani. To je paganski koncept spasenja. Oni su, da bi umilostivili paganske bogove, ubijali svoju decu. To su bili satanisti, ludaci. Pa zar bi to Bog uradio? Bog kaže, to je gad pred mojim očima. Zar bi Bog zahtevao ljudsku žrtvu da nekom oprosti? Ali vi hoćete da kažete da ste vi sposobniji i moćniji od Boga. Vi možete meni da oprostite samo na osnovu mog ponašanja. Vi možda meni kažete, ja ti opraštam, Marise, sve. Nema veze, opraštam. Ne treba da ubijete nikog. Zašto mora Bog nekog da ubije da bi nekom oprostio? To je nenormalno. Znači, ne možemo da kažemo da je Bogu nemoguće da oprosti ljudima. Znaš, koji je glavni argument hrišćanski? Pa Bog ne bi prekršio svoj zakon. Kakav zakon? Pa Bog je iznad zakona. Bog možda radi, Bog nikome ne polaže račun. Bog ne treba nikom da se opravda. Ako sutra dođete vi, Aleksandra, pred Boga i Bog vam oprosti sve. On ne treba nikom, on treba da polaže meni račun što sam ja musliman, pa da kaže on nije bio musliman, pa ja sam njemu pa zašto si... Ne, Bog ima pravo. To piše i u Kuranu. U suru Majda 15 stih, znači ovaj ajet, kad kaže 18, izvinjam se. I jevreji i hrišćani kažu mi smo deca Božji i miljenici njihovi. A nije tako. Vi ste kao i ostali ljudi koje on stvara. Kome hoće on će oprostiti, a koga hoće on će kazniti. Njegovo je sve što na nebesima i na zemlji između njih i sve će se njemu vratiti. Svi ćemo se mi Bogu vratiti. A on će onda da presudi kako on hoće, a ne kako je tamo stoji u Talmudu. Ok, postoje, Bog je objavio zakone za ljude, jer ljudima su zakoni potrebni, a Bog je iznad zakona. On nema šta da poštuje svoj zakon žrtvoprinošenja da bi nekom oprostio. To je nenormalno, to je nelogično. Eto, ja sam završio. Ja bih samo da, vi ste imali malo više od 2 minute, ali dobro, to su nekako malo se produži. Dakle, u ovom vašem odgovoru ima stvari koje vi govorite sa kuranske tačke gledišta. Ja to donekle mogu i da razumem, dakle, da ste vi musliman, normalno, vi polazite sa te tačke gledišta. Ovo je ljudski pogled, ne Kuran, ne teološki. Ovo je ljudski pogled, ovo je kao čovek, kao otac, kao roditelj, znači kao čovek. Kao čovek i kao otac. Na kraju je dao Kuran. Samo malo, dakle. Argument nije kuranski. Dakle,